Danas je sa akademikom Hadžidžokićem, kod nas bio i akademik Mitković iz Niša, eminentni ortoped i svetu poznat po svojoj metodi produženja ekstremiteta. On je doneo preliminarni ugovor o daljoj saradnji, obišao našu ustanovu, zadovoljan je onim što je video i ja se nadam da ćemo u narednom periodu napraviti još, pokrenuti tu saradnju i omogućiti da i naši pacijenti, a i pacijenti iz Srbije, okoline pa i šire budu gosti opšte bolnice u Pirotu, gde će akademik Mitković raditi intervencije, operacije. Na taj način korist je višestruka, pre svega za grad Pirot, pošto jedno veliko ime dolazi kod da radi i da operiše kod nas. Značaj je veliki za opštu bolnicu Pirot, jer će biti prepoznata na zdravstvenoj mapi Srbije i šire. Značaj je veliki za naše ortopede, koji će od njega moći da nauče kompletnu metodu, a s obzirom da će biti njegovi učenici, moći će to da nastave, da primenjuje i da koriste i dalje. I ako bude sreće da nešto dodaju novo, smisle novo, pa da eventualno naprave i neku modifikaciju. Koliko sam ja razumeo, on će ekskluzivno i isključivo raditi ovde. Da. Da li smo mi tehnički, kadrovski spremni da ga pratimo? Jesmo. Jedan od razloga njegove današnje postoje upravo ovaj. Akademik bi bio danas sa nama ovde na sastanku, ali s obzirom da ima izbor za predsednika saveta medicinskog fakulteta u Nišu, on je morao da ode ranije. Iz tog razloga niste mogli njega da čujete, ali ćemo prvi put kad bude došao ponovo kod nas, kad bude bilo potpisivanje ugovora, da vas pozovemo, da čujete lično od njega koje su njegove planovi, kakvi su njegovi planovi i njegove namere, a normalno kad se budu desile prve operacije, bit ćete blagovremeno obavešteni.